ono što je takođe veoma važno za nas, dobili smo rok od 60 dana da zajedno sa hidroelektranom i sa njihovim direktorima i njihovim menadžmentom postignemo saglasnost oko načina upotrebe i korišćenja kompenzacionog bazena 2. To je takozvano Pirotsko gradsko kupalište i ja sad hoću da vam kažem da grad Pirot ima nameru da traži na duži vremenski period na upravljanje i korišćenje taj kompenzacioni bazen. Smatramo da je on nastao ne za režim rada hidroelektrane, već baš zato što je Nišava još krajem 80. godina planirana da bude uskraćena za kupanje i osvežavanje, već da služi i za proizvodnju električne energije, pa se samim tim taj bazen je izgradio. I zbog svega toga i zbog toga što želimo da obogatimo turističko-rekreativnu ponudu, tražit ćemo da taj objekat bude na duži vremenski period dat na upravljanje gradu Pirotu. Kažem, što se tiče tačke broj 1, imamo 3 dana da je realizujemo, što se tiče tačke broj 2, takođe, znači rok je vrlo kratak, što se tiče tačke broj 3, 60 dana imamo i ja se zaista nadam da ćemo naići na razumevanje kod menadžmenta EPS-a, da taj kompenzacioni bazen 2 mi uredimo i da on bude još jedan, pored otvorenog i zatvorenog bazena, fudbalskog stadiona, teniskih terena, jedan kompleks u tom delu grada koji će služiti građanima Pirota. Da, ministarka Mihajlović je bila prisutna i mislim da je zastupala identičan stav kao i grad Pirot, a to jeste da je električna energija, proizvodnja električne energije i tekako važna, ali da nikako nije važna od života građana u Pirotu i uputila je na međusobnu komunikaciju hidroelektranu Pirot i grad Pirot radi rešavanja svih problema koji su vezani za rad hidroelektrane i ja se zaista ovom prilikom zahvaljujem pre svega ministarki što je uzela ulogu ne medijatora, pre svega nekoga ko daje inicijativu za rešavanje takvih problema i nadam se da ćemo probleme mi u Pirotu rešavati ovde u Pirotu nadalje, da nam neće biti potrebno nikakva medijacija i pomoć.